Hoćete da vas provozam? Hajde, upadajte. Lili, šta je to izmislila? A evo ukrasa za moju bebu. Moje auto će biti najlepše na svijetu. A roze je moja omiljena boja. Dakle, ogledalo i sve ostalo će biti roze. To je to. Izgleda predobro. Na diskove ću zalepiti srca, a na vrh ću staviti uši. A crvene usne i dugačke trepavice će učiniti moju malenu još lepšom. Oho, vidiš šta je Lili uradila? Stanite, devojke, a šta ću ja? Bravo, Lili. Tvoj auto je sad tako mekan. Cool. Hvala. A vidiš, Mike, moj auto je bolji. Pa ne, to još nije kraj. I ja ću sebi naručiti ukras za auto. O, super, stigli ste na vreme. Da vidimo šta su dovezli. O, crna boja u spreju. Da, to mi treba. Najbolja boja je naravno crna. Lili će otpasti vilica kad vidi moj sređeni auto. Super, baš mi se sviđa. Šta dalje? O, znam. Ove nalepnice sa vatrom su baš cool. Zalepit ću ih ovdje. A zlatni šilci će dati mom autu karakter. To je to. Završio sam. Oho, druže, svaka ti čast. Jesi čula, Lili? Što? Rano se raduješ? To je tek početak. Šta još nedostaje mom automobilu? O, tačno. Moram ukrasiti salon. Sad ću naručiti sve što mi treba na internetu. O, kako su brzo stigli. Ovdje ima toliko stvari. Super. Ove roze navlake i nasloni za glavu učinit će moj automobil ugodnim, za razliku od majkovog auta. O da, baš mi se sviđa da sređujem svoj auto. Obožavam sve roze. Moj volan će također biti mekan i sladak. Odlično. Par lepih detalja će stvoriti prijatnu atmosferu, a ove igračke će biti moji novi prijatelji. Zar to nije čudo? Ispalo je predobro. Oduševljena sam. Kako si to uradila, Lili? Oduševljeni smo. Ovdje možemo organizovati žurku. Što? Lili ponovo napreduje. Šta da radim? O, znam. I ja ću ukrasiti salon. Oho, kakvi moćni lanci. Obavezno ih treba okačiti negdje. Savršeno. Osim toga, imam još i lobanju. Stavit ću je negdje da se dobro vidi. Nešto nedostaje. Veće lobanje, da. Sad sam zadovoljan. Lili nema pojma s kim se takmiči. Mene ne može pobediti. Ostalo je samo da stavim ove navlake. Lepota. Ja sam brutalan i moje auto je isto brutalan. Završio sam, prijatelji. Dođite ovamo. Oho, nismo ni sumnjali u tebe. Svaka čast. Šta je to? Ne mogu da verujem. Oho, Mike ima tako dobar auto. Hej, Mike, a mogu li ući unutra? Kako da ne? Ne bih ušla ni da mi plate. Šta još da smislim? Tačno. Sad ću napraviti ovdje salon lepote. U gepeku imam sve što mi treba. Stavit ću ovo ovdje i ukrasiti ga šljokicama. Da, divno. Sad mogu šminkati devojke kad god poželim to. Devojke, dođite kod mene. Cool, to je odlična ideja. Možemo li se našminkati? Naravno, Mike to nema. Što? Kako si to smislila? Pa nema veze, znam šta da radim. I ja ću napraviti nešto zanimljivo. Nisam ništa gori od Lili. I ja neću imati neki tamo salon, već nešto mnogo bolje. Gdje su moji lanci? O da, to je moj stil. Oho, šta on radi tamo? I ja si mislila da ću odustati. Nema šanse. I ja imam dobre igračke. Pa čak i gumene oči.
Kako vam se čini, prijatelji? Hajde, poslužite se kolom. Došli ste kod majka. O, hvala, Mike. Ma, nema na čemu. Jesi vidjela, Lily? Svidjelo im se. To još ništa ne znači. Za moj auto je potreban neki moćan čuvar. Smesti se udobno, druže, i čuvaj mi auto. Otići ću nakratko. Moj auto također treba čuvati. Dobro, što imam kuće? Prošetaj malo, dušo, sad će mama sve pripremiti. Tako će ti biti zgodnije. Hajde, nemoj me izneveriti. Čuvaj moju torbu, a vratit ću se uskoro. Jedan selfie. O, kako sam lepa. Sad ćemo ih opljačkati. Jao, vidi, je li to paš čuvar? Kako smiješno. O, da, ovo ću da ukradem. O, ovaj pas je mnogo veći. Bežimo odavde. Čujem lajnje. Šta? Nešto se dogodilo? O, ne! Opljačkali su me! Ukrali su mi torbicu! Jao, dušo, pa što ih nisi oterala? Bravo, druže! O, roze tašna! Hej, Lily, je li to tvoje? O, hvala, Mike! Nema na čemu. Drago mi je da ti pomognem. Vratit ću torbu na mesto. Bolje čuvaj, malena. Pala mi je na pamet zanimljiva ideja. Jel vas zanima kakva? Pogledajte ovo. Stavit ću igraču konzolu ovdje. O da, obožavam da igram igrice. A ovdje će biti vreće za sedenje. To je to. Sve je spremno za igranje. O, odlična ideja, Mike. Možemo li da ti se pridružimo? I mi hoćemo da igramo. To je tako zabavno. Cool. Šta? Jesu svi otišli kod Majka? Dobro, sad ćete vi meni vidjeti. Imam nešto što Mike nije ni sanjao. Svi će odmah zaboraviti na njegovu igraču konzolu i doći kod mene. Gotov si, Mike. Ovo je set za savršenu žurku. Bit će šokiran kad vidi to. Jao, pogledajte kakva lepa disko kugla. Neverovatno. Okačit ću je ovdje. Još par ukrasa i to je to. Završila sam. Neka zabava počne. Šta? Čujete li to? Kod Lily je neka žurka. Hajde da vidimo. Gdje ćete? A ko će igrati sa mnom? Žurka je ekstra. Jo, Mike je ostao potpuno sam. Nema s kim da se igra. Moram ga pozvati ovdje. Mike. Hoćeš kod nas? Naravno. A hoćeš li odigrati sa mnom? Hoću. Hvala. Idemo. Tačno. Ovdje je neka kutija. Pa šta onda čekamo? Hajde da izvadimo ključ iz kutije. Hajde da rešimo ko će to uraditi. Eto. Zašto sam uopšte pristala na to? Sad moram ja vaditi ključ. A šta ako osim ključa u kutiji još nešto? Aha, tamo je nešto mokro i smrdljivo. Zašto tako smrdi na ribu? U redu, moramo raditi to. A, ne, to je riba. Joj, što se tako derem? A riba mi ne može ništa, bezbedne. A vratit ću je nazad. Možemo sad otvoriti sef. Hajde. Pogledaj ovdje. Prvi je naranđasti sef. Nadam se da je unutra nešto cool. A bomba uopšte nije cool. Idem ja. Što si se tako plašila? A, bomba, bežimo. Stani, imam jednu ideju. Potrebna su mi klešta.
ih negdje. Eto, sad samo treba preseći neku žicu. Bitno je pogoditi koju tačno. Neka bude crvena. Wow, uspelo je. Prerano si zaključila. Sad smo garavi. Nema veze, a vidjela sam da imaš četku. Sa njom se možemo očistiti. Alice, prestani više. Vreme je da tražimo sljedeći ključ. Ti si na redu. Joj, plašim se. A šta ako mi neko odgrize prst? Okej, nadam se da će sve biti u redu. Za sad je sve u redu. Wow, to je gumeni medved. Cool. U njemu ću lako pronaći ključ. Eto, jesam rekla. Bravo, hajde sad da otvorimo drugi sef. Ljubičasti ključ, dakle treba otvoriti ljubičasti sef. Inače, to mi je omiljena boja. Jao, bolje da sam poslušala Lili. Sad mi celo lice sjaji. Zar je to loše? Ove šljokice su baš lepe. Mogu našminkati oči sa njima? Bolje idi traži sljedeći ključ. Tačno. Prošli put je bio žele meda. Možda će i ovaj put biti nešto dobro. Čudno. Unutra je nešto vrlo neobične teksture. Da li ću moći da nađem ključ? Super, evo ga. Plavi ključ. Dakle, vreme je da otvorimo plavi sef. Možda će bar ovaj put biti nešto ukusno. Da vidimo. Neki konopac. Šta će se dogoditi kad ga povučem? To je super. Oho, sa neba padaju bombone Orbis. Ali ih je premalo. Lili, povuci još jednom. Nema problema. Super. To je prava slatka kiša. To je zaista cool. Ovog puta ja tražim ključ. Nadam se da ću imati sreće i unutra će biti nešto ukusno. Ajde brže. Dobro. Joj, na tanjiru je nešto neprijatno. To je crv. Lili, skloni ga. Ne podnosim crve. Pao je. Mislila sam da će me pojesti. Sa roze ključem ću otvoriti roze sef. Pitam se šta je u njemu. Sad sam sva u peni. Šta se smeš? Evo i tebi malo pene. Ma daj, pene je super. Zelena kutija znači da će uskoro otvoriti zeleni sef. Treba samo naći zeleni ključ. Unutra je nešto čudno. Krokodil ili zmija? Nemoguće. Sad ću da vidim šta je to. Fuj! Kako odmah nisam shvatila, to je žaba. Odvratna je. Ali sa žabom neću otvoriti sef. Moram naći ključ. Našla sam! Alice, jesi li spremna za otvaranje zelenog sefa? Onda hajde. Zanimljivo, šta je tamo? Šta je to? Moram kliknuti dugme. Wow! To su pare! Uzet ću što više. Ti onako imaš ovaj pištolj? Obožavam taj miris para. Pare također spašava od vrućine. Stani! Taj novac je moj! Alice, a za tebi imam nešto bolje? A vreme je da izvadiš sljedeći ključ. Jao, nadam se da tamo neće biti ništa gadno. Neću da prljam ruke. Jao, tamo je ponovo nešto odvratno. Liči na sirova jaja. Moram što brže naći ključ. Konačno. Sad ćemo otvoriti žuti sef. Hoćeš li ga možda ti otvoriti? Hoću. Ne, skloni se. Ovo je moj sef. Ovog puta imam osjećaj da je tamo nešto dobro. Pa da, skoro si u pravu. Sad ličiš na kokošku sa žutim perjem. To nije smiješno. Bolje traži ključ. To ti najbolje ide. Hoću da moj ključ bude u nečem lepom. Joj, izgleda da opet nemam sreće. Tamo je nešto smrdljivo. Možda
mi se je učinilo? A, tako je. To je zeleni žele. Jako volim žele. O, da. Prelepo. Jela sam, sad mogu potražiti ključ. To. Još jedan sef će biti otvoren. Možda će i tamo biti nešto ukusno. Dugme. Mogu li da ga kliknem, molim te? Hajde. To. Pitam se šta će se desiti. Dosadno. To je samo dugme. Nisam ništa dobila. Ali dobila je Lili. Alice je stisnula dugme, a ne ja. To nije fair. Jao, opet je moj red. Pitam se šta je ovog puta u kutiji. Da vidimo. Joj, to je kosa. Ali kakva kosa? Odvratna kosa, fuj. Zašto si je bacila u mene? Osvetit ću ti se. Evo ključa. Sad ću otvoriti sivi sef. Neka tamo bude nešto ukusno, molim vas. Konačno. Lili, vidi, to je Huba Buba. Could you please? Meni i tebi. Nikad nisam vidjela srebrnu žvaku. Baš je ukusna. Da, mnogo. Posljednja kutija. Šta je u njoj? Oho, čips. Konačno mogu bar nešto pojesti. Ovog mi nije dovoljno. Poješću sve odjednom. Ukusno. Nakon takve lepe večere, spremna sam da izvadim ključ. Evo ga. Alice, hajde da otvorimo posljednji sef. Okay. Oho, tu je još jedan ključ. Jupi, moći ćemo da izađemo odavde? Da, konačno smo slobodni. Super. Dobro, što sam ja dobio lep sef. Da vidimo šta je unutra. Koktel Snickers. Volim to. Samo što je flaša čudna. Ne razumem kako se otvara. Mike, ne budi glup. Treba samo da povučeš poklopac gore. Hvala, Jenny. Mike, stani. Hoćeš možda nekako da mi zahvališ? Kako da ne? Dovoljno ti imao hvala. Koktel ću popiti sam. Da, neverovatno. Još se ih hvali. Pokazat ću ti šta je neverovatno. Eto ti. Jao, šta si uradila? Pola flaša si prosula na mene. Šta ću sada piti? Nisam znao da si zlopamtilo. Prestanite da se svađate. Na mene red da otvorim sef. Već osjećam taj miris. Samo na riba. Mrzim je. A gadno mi je čak i da je gledam. Jao, jedi to brže, jako smrdi. Koji ste vi, prijatelji? Ok, što brže uradim, to bit će bolje. Ne, to je nerealno. Stavi je celo usta, bit će ti lakše. Jao, nisam mislio da ćeš zaista to učiniti. Fuj, muka mi je da gledam to. Muka? Kako je meni ode, šta misliš? To je najgore što sam ikad jela. Šta sam ja kriv? Jenny, na tebe red, otvori sef. Čudno, dobila sam jednu bombonu Skittles. Je li to sve? Ok, to je ipak bolje nego riba. What? Jao, šta je to? Awesome! Je li to Skittles osip? Nisam znala da postoji takva bolest, ali to je mnogo dobro. Sad mogu jesti koliko god hoću bombona. Nadam se da to nije san. Mogu li ja da probam? Što da ne? Imam puno bombona. Fuj, rastu na njenoj koži, to je odvratno. Sad se pojavljuju i na mojoj koži. Lili, sigurno nećeš da probaš. Neka hvala. Oh my. Hey.
Ovaj put ću ja biti prva. Oho, dobila sam puno žele popitova. Hop It ne samo da je dobra igračka, već i ukusan. Jedva čekam da ga probam. Jao, preslatko. Baš mi se sviđa. Oho, dobila si baš puno. Daj da probam, molim te. A šta još? Sama ću pojesti taj veliki žele sendvič. Vidim da jedan Pop It ipak nije stao u tebe. Jenny, sad je naš. Ne, samo nisam stigla da ga pojedem. Nisam znao da si takva cicija. Još je agresivna. Jenny, možda u tvom sefu ima nešto ukusno. O ne, to su neke gliste. Nemate pojma koliko ih se bojim. Dobro, što mene nisi pogodila. Sve na Lili. Baš tako, svi crvi su na meni. Sklonite ih odmah i ja se plašim. Znam odličan način kako to učiniti. Uz pomoć ovog usisivača. Hvala puno. Ups, jedan crv je ipak ostao. Na usni. Nema veze, sad ću i njega skloniti. Pazi, to su moje usne. To, svi crvi su uhvaćeni. A Lili, kako si? Može i bolje. Mike, žao mi je da bacim crve. Hoćeš ih možda ti pojesti? Odvratno, šta si uradila? Kako te nije sramota? Ovo je mnogo gadno. Možda te čeka nešto lepo u sefu? Zanimljivo, šta je to? Neka bočica. Izgleda dobro. Možda je to neki lep sok. Postoji samo jedan način da saznam to. Ne, to sigurno nije sok. Ali šta je onda? Sjećam se baš čudno. Kao da se smanjujem. Oho, Mike, pa ti si sada beba? Beba? Preklinjem vas, devojke, pomozite mi. Lako ću te podići, ne brini. Sad si lakši od crva, ha? Za tebe to sad pravo polje. To zapravo nije tako loše. Lili, tvoj Pop It je sad za mene prava trambolina. Cool. Kako je to slatko. A po stolu sad mogu šetati. Ako me neko bude dirao, ješću mu prst. Hej, boli me. Iako sam mali, ujedam se kao veliki. Jel tako znači? Hajde da vidimo kako ćeš ujesti crva sa kojim ćeš morati da se boriš. Brzo ću ga srediti. Kija, eto ti. Hajde, Mike, navijamo za tebe. Nadamo se da ćeš zaista pobediti. Za sad ti ne ide dobro. Ma sve je u redu. To je samo početak. Eto ti, Kija. Oho, mali, ali tako jak. Da, pobedio ga je. Mike je pobedio crva, bravo. Čestitamo ti, svaka čast. To je to. Vreme je da se vratim u svoje normalno stanje. Ćao, Mike, ponosni smo na tebe. Ovaj put ja prvo otvaram sef. Što? Dobila sam sirovo meso. Psi i mačke jede ovo. I Jenny će pojesti. Imam čak i činiju za tebe, vidi. Prijatno. Nikad u životu nisam jela sirovo meso. Možda i nije tako loše. Zubi su ti slabi. Ne možeš ni da zagrizeš. Probaj sam ako si toliko pametan. To je nemoguće. Neću to jesti. Ne moraš zubima, imaš viljušku i nož. Hvala, prijatelju. Ti baš znaš da podržiš devojku. Nožem je zaista mnogo lakše. Ups, slomila sam tanjir. Ajoj, što si tako smotana. Fuj, to je odvratno. Nisam znala da meso može biti tako gadno. Dosta mi je. Mike, vreme je da i ti otvoriš sef. Hajde. Tačno, ovaj put sam dobio čarobni štapić. Treba samo da shvatim kako radi. Devojke, da li možda znate? A videla sam da štapiće mašu. Onda će se nešto dogoditi. Sad ću pokušati. Uspelo je! Ali zašto ova vatrena kugla leti u mene? Nisam namerno, Jenny, oprosti mi. Stvarno nisam hteo.
Sad imam rupu na majici zbog tebe. Izgleda da to još nije kraj. Očigledno čarobni štapići nisu za mene. Ili moram više da vežbam. Ili da skloniš to što dalje. Na mene red. Izgleda da me čeka nešto ukusno. Tačno, cijela kanta mog omiljenog sladoleda Baskin Robbins. No. Moraš me častiti. Kako da ne, to je moj sladoled. Što si takva cicija? Strašno. Neka sam cicija, ali sa sladoledom. Ups, kašika nije izdržala. Morat ćeš da ližeš kantu. Zašto? Ako jedna kašika nije uspjela, uzet će drugu. Sad imam sladoled na štapiću. Gledajte. O, prelepo. I ukusno. Nemojte me tako gledati. Nećete ništa dobiti. Pa dobro, nismo ni htjeli. Jao, Lili, šta je sa tobom? Izgleda da se smrznula. Šta da radimo? Mislim da moj štapić može pomoći. Lili, spasit ću te. Hvala, Mike. Mislila sam da će zauvek ostati ledena. Šta to gori? Moja kosa? Ups, izgleda da sam malo preterao. Izvini. To je savršena prilika da ispržim svoje meso. Onda neće biti tako gadno. Baš sam gladna. Sad se može ugasiti vatra. Drugari, recite mi prijatno. Da, tako je mnogo bolje. Lili, na tvojoj kosi se može pržiti odlično meso. Drago mi je što sam tako korisna. Kod mene nešto lepo, ja prvo otvaram. O da, cela tegla moje omiljene Nutelle. Jedva čekam da je probam. A šta ja imam s tim? Ne treba mi kapa. Boli me. Dobit ću kvrgu. Žao mi je, nisam htjela. Razmišljam samo o svojoj Nutelli. Pogledajte kako privlačno izgleda. Hoćeš da častiš prijatelje? Samo ako ti je namažem na lice. Više ništa nećeš dobiti od mene. Pa nije ni to loše. Slažem se. Da li sam sve pojela tako brzo? O ne, moja ruka! U pomoć! Zaglavila mi se ruka. Šta bi radila bez nas? Sad ćemo ti pomoći. Hajde, vuci jako. Pokušavam. Još malo. Hajde. Joj, koliko teško. Konačno. Kao nagradu dobili smo malo Nutelle, super. Baš je lepa. A ja sad imam Nutellu samo na ruci. Pa nema veze, nije ni to loše. Lili, šta je u tvom sefu? Sad ću pogledati. Mislim da nešto neprijatno. Znala sam. Ne podnosim plavi sir. Nećete valjda da povratim? Nema veze, preživet ćemo nekako. Hajde, jedi ga odmah. Koji ste vi, drugari? Mogli ste da mi pomognete? Jo? Nije mi dobro. Izvinite, sad će biti svima loše. U stvari ne, prošlo je. Mike, hajde da vidimo šta je kod tebe. Jedva čekam. O, konačno, to je portal kući. Vraćamo se.